od grešaka u namazu jeste zatvaranje očiju u namazu. Zatvaranje očiju u namazu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije zatvarao svoje oči u namazu, nego bi na tešehudu gledao, sjedio bi, gledao bi prst, znači kojim pokazivao, gledao bi u njega i ne bi pogled prelazio, znači taj prst. Kaže Feiruz al-Abadi, poslanik bi sallallahu alejhi ve sellem, kaže, gledao u namazu i nije zatvarao svoje oči kao što čine neki kvazi pobožnjaci. Neko misli da je to pobožnost, da zatvoriš šta? Dođeš i zatvoriš oči u namazu. Poslanik bi sallallahu alejhi ve sellem, mnogi hadisi ukazuju da je gledao u namazu. Kao hadis kada je htio u namazu, kada je pružio ruku, kada je klanjao satr kusuf, namaz za pomračenje, pa je vidio džennetski grozdac, pa je pružio ruku da ga uzme. I u namazu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem davio šejtana. Došao mu je šejtan, pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uhvatio i stegnuo ga. Čak se u jednoj predaji kod imama Ahmeda kaže da je osjetio hladnoću njegove pljuvačke na svojoj koži. Toliko ga je stigao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa kaže da nije bilo dove Sulejmana, ali sallallahu kaže, ja bi ga zavezao ovdje, kaže, pa bi se djeca sa njim igrala. Znači, gledao je. Tako. Poslanik je sallallahu alejhi ve sellem jedne prilike ovca htjela proći ispred njega, pa je on napravio korak napred, pa mu je prošla šta? Iza leđa, tako došao kod Ibn Huzejme u njegovom sahihu. Da je poslanik sallallahu namazu, ne bi to mogao vidjeti. Je tako? I brojni drugi hadisi koji se navode u tom pogledu. Pa je poslanik sallallahu znači gledao u namazu. Međutim, kada bi čovjek u namazu rekao, ja nemam koncept, dok sam otvorio oči, našto ako je, ne znam, oko njega šarenilo nekakvo, danas je po velikom broju, po velikoj, uglavnom po džamijama su te psi šareni, odvače pažnju i tako dalje. U arapskom svijetu je taj pela još veći, daje se po 50.000 eura se daje samo za onu izradu, kaligrafija ona ispred, znači kad uđeš u džamiju, ko zna čitati, on znači najbolje mu je da zažmiri. Bolje mu je da učini, ako možemo kazati, taj mekruh, nego da klanja otvoreni oči. Pa ako bi čovjek imao problema s tim, ako bi imao problema s tim, onda je, da kad bi zatvorio oči, molim Allaha da nema ono tome, znači da nije prestup šerijatski, jer je zatvorio oči rad veće šta? U protivno, osnova je da oči budu otvorene u namazu. Taman da klanjaš po noći sam mrak, mrkli, otvori oči. Otvori oči. Tako je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam jedne prilike jednog studenta gledao našeg u Jordanu, on dođe, ulazi u džamiju i kad uđe u džamiju, prvo kad uđe u džamiju, znači ima jedno metar, metar i po je kao parket nešto, znači ulazi se tu se obuća izuva i onda staješ na tepi. I on dođe, stane tu na taj parket da se ne izuva. Da tako. Da se ne zahmeti sad on izuvanjem. I on stane tu na parket i seždu oni ruku, seždu čini koljenima, ide na tepih, jel tako? I on kaže, Allahu Ekber, i on zažmiri ovako i malo digne glavu, i on lepti, i on ustane, otvara, nikako do toga ćemo doći. Jesmo govorili o tome? Jesmo? Jesmo. Jesmo, vjerojatno. Eto, onda znači to je prošlo. I uči tako klanja Dosta puta može vidjeti čovjeka sklanja namaz, nikako usta ne otvori. Taj namaz je batil bez imalo sumnje. Jer ti ništa učio nisi. Učenje nema u mislima. Učenje je da izgovaraš harfove. Da govoriš, pričaš. Bili mi ljudi prihvatili tako od nekoga? Žena ti kaže, dime recimo, molim te da me moliš. I on ovako zažmiri i šuti. Šta je? Kaže, ja sam u misli, ali kaže, to ti sebi ostavi u misli. Ja hoću da kažeš, da ja to čujem. Je li tako? Pa mi ljudi ne prihvatamo od tako nešto u mislima, je li tako? Misli nekakve prolaze kroz glavu. Pa kako onda tako i bade činiti stvoritelju? Te barake, o te. Dobro. Znači, nema čega. Nema zatvaranja očiju u namazu, osim Allahu dragi, u nekakvim šta iznimim situacijama.